Ma šta to mi, evo koji sat to je? Čuka, lupo 200 na sat, ja idem ko izgubljen, roditelji ne znaju gde se nalaze, tad sa kumom idemo kod njega u stan, sedimo ovako u šoku, kaže, joj, derbi. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, naravno zahvalnost Merkur X tipu, zahvalnost Gigatronu, Vernjanu, Kafa je tu, jednu smo gost današnji i ja, mogu da kažem i poznanik, pa možda čak i više od toga i prijatelj Ivan Obradović već popili. Dakle, evo, rekao sam vam, Ivan Obradović, gost ovog puta. Ivane, hvala što si izdvojio vreme, hvala što si tu i ono, pričali smo već jedno 3-4 meseca da dođeš i evo sad se ukazala prilika. Namestilo se, imao sam nekih obaveza i teo sam da dođem ovde mirne glave i evo me sada, kafa je bila odlična, uživat ćemo. Hteo sam da te pitam, da li ti imaš neku stvar da kažeš, to jest ja sam te zamolio da kažeš jednu stvar koju nigde javno nisi rekao do sada i koja je zapravo, ako tako mogu kažem, je ekskluzivna, prvi put ćeš je javno reći. Pa eto, nisam ni razmišljao o tome kada sam dolazio, nego pročaskali smo uz kafu i tako je, da, evo, mogu svima da kažem da sam završio fudbalsku karijeru, okrećem se novim stvarima, došao je kraj, mislim da je bilo dosta od mene, uživao sam i idemo u neke nove pobede. Kad već kažeš tako, da li si već u svojoj glavi, kada si to prelomio, se osvrnuo i pomislio ovo je bilo dobro, ovo nije. Da li si u jednoj rečenici ili u jednoj reči mogao da sumiraš karijeru? Pa, pomislio sam dovoljno. Dovoljno, bilo je svega, bilo je jako turbulentno. Ljudi koji me znaju, ljudi koji me prate, uostalom i ti. Znaš kako je moja karijera išla, mnogo je tu bilo povreda i sve to uticalo da tamo negde u septembru, oktobru definitivno ustanem i okrenem svog agenta i kažem Miki, ko to? Nemoj više da mi tražiš klub, to je to. Ne mogu više ovo da izdržim. Želim da vodim neki miran, normalan život, svakog dana da se budim sa nekim bolovima. Sve ima svoju granicu, tako je i bilo tada. Tog momenta je sve stalo, okrenuo se drugim stvarima. Fokusirao se na porodicu, veruj mi, sloboda. Uživao. A da li si, kada si to odlučio tog jutra, da li ti je to bilo ok, u redu, gotovo? Da li si se lako okrenuo ka drugom delu, ka života? Pa lako zato što moji problemi su krenuli već sa 18-19 godina. Kad sam ušao u profesionalne vode, odmah sam video gde će to da idem. Prva velika povreda i onda jedna za drugom, jedna za drugom. I tako 15 sezona. Tako da nije lako, izdržao sam sve to. Bez patnje i nema naravno uspeha, ali ponosan sam na sve što sam uradio, moglo je da bude gore mnogo, mnogo bolje, ali sam zaista ponosan na sve što je bilo do tada. To pred kraj, pre nego što si odlučio da prestaneš, poznajem i neke tvoje prijatelje i kuma i neke ljude koji su ti jako bliski. S obzirom da je ovo podcast, uvek možeš da pozdraviš neko kao, znaš kao ono u emisiji, dođe emisija, 25 minuta, ja bih samo hteo da pozdravim, a ono špica se već čuje, ali ovde nema ograničenja. Hteo sam da ti kažem da sam pričao sa njima i da su mi rekli da si stvarno imao nekoliko meseci ozbiljne bolove u leđima, da ti je već dosadilo, da ti je bilo mučno. Pa, problem sa leđima je nastao baš na početku karijere za 19 godina. I onda nekako na 3-4 godine mi se to dešavalo. Međutim, ušao sam sad u neki kontinuitet od 2-3 godine, na 3-4 meseca. I onda sam poslednju godinu u karijeri i godinu dana bukvalno su me bolele leđa. I to je bio kraj. Pokušao sam sve, poslednja opcija je bila možda i da odem na neku operaciju. Ali eto, igrom slučaja saznao sam za Aleksandra Dejanovića. Pozdravljam ga ovom prilikom. Tako. U Novom Sadu. Otišao sam kod njega, uradili smo sjajan posao 3-4 meseca. Hvala Bogu, sve je dobro, to mi je jako prijalo. Sad funkcionišem normalno, jer do juče nisam mogao ni da sedim, niti da radim neke druge aktivnosti, kao i da trčim, igram fudbal. Tako da baš sav taj stres, sav taj pritisak je nestao. I sad mogu da se opustim i da budem ja, da uživam.
I eto ovako da sedim s tom ovde, ćaskamo. Da, da, da. Bez stresa. Dane uglavnom provodiš tako što si vozač, je li tako? Pa da, ustajem rano, ustajem u 6, onda neke svoje imam rituale. Brat mi je Luka poklonio nekih 7 knjiga, tako da imam vremena sad i za čitanje, što nisam do sad imao. Onda budim klince, ženu, doručak, klopica i vozim klince u školu. Posle toga malo šetnica, odem do teleoptika, tamo provodim dane sa Fejsom, sa tetka Nadom i sa Zekom Jojićem. On je sad otišao. Tako da imamo neki svoj ritam pre podne i tu do 3-4 da se vidim s kim imam na kafici, da obiđem roditelje i posle čekam klince i tako. To je za sad tako. I prija mi jako. Kad si rekao čitanje knjiga, da li je baš Zeka Jojić uticao na tebe? Prihvatio sam mnoge, da, stvari kad je on došao, i ishrana i čitanje, ali jednostavno mora da dođe to u meni nešto i da presečem, tako je bilo sada, ali uticao je u malim procentima, naravno, ali jednostavno mi je došlo. Došlo mi je, sam imao neku dugu šetnju sa bratom, jer ni sa roditeljima, znaš kakva je fudbalska karijera i sa porodicama i prijateljima, nemaš mnogo vremena ti dok igraš, pogotovo kad si u inostranstvu, sve su to kratki momenti, tako da sam sad po prvi put, posle mnogo vremena, imao jednu dugu, lepu šetnju, otvoren razgovor sa bratom i spomenuo sam mu da bi možda voleo da upišem to da možda jednog dana učim da postanem trener. I onda je on posle 3-4 dana mi je kupio nekih 7 knjiga, kaže evo ti malo psihologija, lagana je, čitaj to, prati, nikad se ne zna, možda će ti sutra značiti i tako je sve krenulo. Ima li nešto što ti je ostalo u pamćenju ili neki naslov koji bi preporučio? Šta čitaš? Šta trenutno čitaš? Sad sam završio neku knjigu, zove se Zaboleme, a krenuo sam sa nekim atomskim navikama. To je u nekim dnevnim rutinama da se nađe prostor za sebe i da se za jako malo truda uradi mnogo, mnogo velikih stvari, tako da to se trudim da prenesem sada na decu. Te neke, kažem, neku higijenu, dnevnu higijenu, u poslu, u odnosu, a i onda sam se prebacio na neku drugu knjigu, Postavi svoje granice, Pronađi svoj mir, i idemo dalje. Ali u svakoj knjizi, da, sam se u nekim delovima pronašao i tako da pratim, pa polako. Hoću da nadogradim sebe postepeno. A da li to ustajanje u 6 je bilo i ranije ili se to promenilo posle baš čitanja tih knjiga i razgovora sa bratom? Pa volim da ustajem rano zato što imam nekih svojih 5 minuta. Tačno znam tog dana šta ću raditi, pa onda tako i ustajem. Pomerao sam granicu sa 7 na 6:30, sad se budim u 6 i do eto tako dok ne počne da budim klinci i ženo do 15 do 7. Onda imam prostora za svoju vodu, za vitamine, da malo prošetam po kući, možda da se rastegnem, pročitam i onda napunim bateriju i onda može sve da krene. Zanimljivo, baš interesantno. Pa, vidjet ćemo. Planiram da, pošto nisam čitao knjigu Budi se u 5 i Tvoje ceo svet, ali sam video, tako da to je u stvari to što sam ja do negde i radio ranije, pa idem ka tome. Da se probijem u 5, pa ću onda baš imati prostora da se posvetim sebi. Možda da odigram PlayStation u 5 ujutru, da posebimo vreme da se posvetim kvalitetno porodici. Tako da idem, pratim i ne pravim se mnogo pametan, pa ćemo vidjeti. A kada onda ideš na spavanje? Pa između 10 i 11. Da. Među 10 i 11, jer klinice uspavamo oko 9, onda i malo vremena da uživam sa ženom, da li je to neki film. I one druge stvari, naravno. Dobro mi, to je sve to deo života. Tako je, tako je. Sve to prirodno, znaš, razumem, shvatam. I onda... Da, ne, naprotiv. I onda ide spavanje i tako. A reci mi samo, klinci su ti 9 i 5, je li tako? 5, Maksim, 9, Viktor, 5. Da li je Maksim krenuo da se bavi nekim sportom? Mislim, to je uobičajeno pitanje za sportiste, kao što bi, ne znam, profesore ili decu za profesora pitao da li čitaju nešto, da li imaju neku sklonost koju su imali roditelji? Pa dobro, prirodno je ono, gde god se okrene, tu su lopte, dresovi, išao je na moje utakmice, pa ne vidim sebe u njemu kao ja kad sam bio klinac, pa
samo me interesovao fudbal, ali voli, ide na treninge u, kod mog drugara Baneta Stanića u, u Novanteu. Vozim ga ponekad sredom i petkom, pratimo neku mini ligu. Tako da osjeća se srećno i zadovoljno kad je tamo. Tako da ja ga ne forsiram, zezamo se kući, naravno igramo, guramo jedan drugom kroz noge. Nije neki wow talenat, ali je jako inteligentan i borben, uporan je. Tu sam da ga podržim, ako budem vidio da je baš ono zagrizo za fudbal, onda ću ovaj, ja možda i mnogo više raditi sa njim. Sad ne želim stvarno da mu pravim pritisak. Ima slobodu, nek izabere sam šta želi. Tu smo. A mlađi? A mlađi je, pa još je mali. Voli on igra, igra sa, sa nama. Ovaj, on mi deluje onako čvršće i, i možda on bude taj, ali za sad ne pokazuje ni jedan ni drugi tako neku veliku glad za fudbalom i to. Da li igraju levom nogom ili desno? Obojice desno. Tako mora da... Mora bi malo da poradiš. Pa ja sam povukao na maminu stranu. Ovaj, ta na ujaka, on je leva noga i, i, i njegov sin, moj brat Uroš, tako da leva noga je vamo na Seleniće, a Obradovići desna. Ali eto, ja sam uzeo nešto. A, da li si shvatio da ti je prednost leva noga? U da, i danas, u današnjem fudbalu je i dalje izrazita prednost. I kad nekome, kad se čuje s nekim, e, ali ima neki levi štoper ili levi bek, a i da možda igra u 3-5-2, znaš. Da. Tako. Pa znači mnogo, mislim da je deficit, pogotovo ovaj, ranije, kad sam ja počinjao, ja sam bio krilo, ne znam da znaš, u mlađim kategorijama. Pa su me onda ovaj, vratili u teleoptiku ovaj, na, na, na beka, tako da je još tada ono, tražilo se to, pogotovo sad u modernom futbalu gde i, i golman ovaj, mora da barata sa obe noge, kamoli linija ispred njega u tom iznošenju je jako važno, svi vole ovaj, posed i ovaj, kvalitetno iznošenje lopte iz zadnje linije, tako da je jako bitno ovaj, da... Ali znao sam da su to, kao se vodila priča da su levonozi igrači talentovani, ali nisam sad razmišljao tako daleko kad sam ovaj, shvatio da, da mi je leva noga, mislim, prednost. Uživao sam, pratio sebe, svoj instinkt, ali kažu da, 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 da levaci bolje barataju desnom nogom. Stvarno? Tako, pa, sad, da li je istina, ali kad poleti igrače na svetskom nivou, tu, tu nema razlike. A jesi iz Obrenovca išao na treninge Partizana? Iz Obrenovca, da. Vozili su me ovaj, roditelji ili kumov sa kumovim tatom i kumov sam putovao ili familija kako ko je mogao. Svi su nekako ovaj, se uključili u to. Kasnije sam sa 14-15 godina već išao autobusu. Tu sam išao u školu u Zemunu, tako da sam ono dane provodio bukvalno škola, trening, prevoz, nazad. I ovaj, tako. Ma možda mi to sve guralo da idem ovaj, dalje još hrabrije i ponosnije. Tako da svaki period u mom životu, ovaj, izvukao sam najbolje od tog perioda kad sam došao ovaj, u profesionalci i to sam koristio da zadržim neki kontinuitet koliko je bilo moguće. Uvek sam crpio tu motivaciju iz tih nekih momenata. Koji su bili teški? Pa koji su bili teški, da. Mislim, rekao sam na početku, bez patnje nema uspeha, svačija patnja na svoj način je ovaj, teška, ali ovaj, meni je drago što nije bilo sve sjajno, tako da imam jedno veliko iskustvo koje mogu da prenesem na svoje sinove i tako. To me čini još ponosnijim. Volim što nije sve bilo glatko. Aha. Čuvaš prve kopačke? Da, da, da. Čuvam, to su mi roditelji kupili u Mađarskoj. Stoje tamo na Zabrežju u kući gde žive moji roditelji. Imam neku sobu kao trofejnu i tu su sve uspomene i onako uvek me dirne kad se penjem u stepenice. Tu stoji moj dres uramljen, prvi ovaj, iz Partizana 37 i onda ovaj, kreće ostale slike, medalje i tako miraju neke stvari, dresovi i tako da lepo. A reci mi samo za taj, rekao si ono kad, kad si postao profesionalac i tako dalje, neki prvi, prve memorije, prva sećanja i to. Ti si odmah ušao zapravo u ekipu koja se bori za titulu, za duplu krunu, dobra generacija, dobra ekipa. Da li si ti kao ono, junior u Partizanu ili kao kadet, da li te tad već vaspitavaju da moraš da pobeđuješ? Da li ti već tad ubacuju taj kod u glavu, e, bitno je pobeđivati, ajde da idemo na pobedu?
Pa naravno, veliki klubovi žive od rezultata, tako je bilo tu. Mnogo je bilo turnira, mnogo je bilo utakmica u mlađim kategorijama, što domaćih, što inostranih. Tako da smo stalno putovali, išli, borili se i naravno, od prvog momenta ne može crveno, Zvezda, Crvena Zvezda se mrzi, Partizan se voli i od, ja sam u 9. godine došao kod Čika Trbe. Tako da, eto, od prvog momenta pobjeda, pobjeda, pobjeda s tim mentalitetom. Naravno, ulaziš gole i sam pritisak kluba, istorije, ti te ne čini komfornim. Stalno moraš da si 100% fokusiran i tako sam ja ušao u prvi tim. U stvari, došao sam u momentu kad se nešto lomilo i tek narednog leta smo postali onako dominantni i imali onaj niz od 7-8 godina i tako. Tu se sve okrenulo, ali baš tog momenta kad sam ja došao sam. Naravno, nije do mene, ali ja sam bio deo slagalice da upotpunim stvari, da to bude prava priča. To su 2008. 2009. je li tako? 2007. sad ne znam dalje, 21. april. Tad sam debitovao. To je bio kraj sezone, završili smo drugi kod Miroslava Đukića, on me je prekomandovao iz Teleoptika. I sećaš se tog dana, te situacije? Pa da, došao sam, mislim da je bila sreda. Došao sam na trening Teleoptika. Pokojni Blagoje Paunović kaže, sutra si sa, ili tog dana, si sa prvim timom si, kako se zove, da se neko povredio, dobije crveni karton, Đukić hoće da te vidi, kaže, možda ćeš igrati čak i za vikend. Ja igram neku okej sezonu, on me vratio na beka, lepo je sve to, napokon pobeđujem u Teleoptiku, imam ja svoje momente, ali ni na kraj pameti mi nije da iza ugla to. Tako da, dolazim u četvrtak, kod Đuke su već stvari funkcionisale, tako da sam, prijalo mi je sve to, odmah sam počeo da pružam dobre partije, to jest dobre treninge i onda sam u nedelju, bukvalno protiv Vojvodine, debitovo, pobedili smo, odigrao sjajnu utakmicu i posle toga me, nije me menjao. A da li sam negde pročitao da si ti potpisao profesionalni ugovor posle debija, da ispravim i molim te ako grešim? Da, kasnije, tokom leta. Mislim da sad i ne možeš da igraš niti za Teleoptik, niti to se promenilo, a tad je to bilo i namestilo se super, tako da sam, da, ja sam imao, da li je to stipendijski ugovor ili tako nešto, ne mogu sad da se setim, a profesionalni sam potpisao, mislim, tog leta. Kad je moglo, juna 2007. Sećam se toga, otišao sa tatom dres, baš onako, i čuvamo te slike i mnogo, mnogo, mnogo lep moment. I kolika je plata bila tada? Tad je plata bila po onom kursu 500 evra, ali mislim da je bilo 37.000. I naravno, ne znam, da sam možda 10.000 godišnje. Tako, to su bili ti ugovori tada, valjda, kada si dolazio prvi tim, to je to. Koga je bilo briga, ja dođem do ovog autobusom do sajma i onda odpešačim gore i igram derbi i vratim se na sajam i odim kući. Mislim, tako je bilo, klinac, tek došao, posle, kasnije, tek kad sam zaradio neke pare tu, prvih 6 meseci skupljio sam pa kupio sebi auto. Ali eto, to su bili momenti, mislim, igraš u Teleoptiku, porodica skromna, mislim, nismo imali novca. Tako da, sjajno. Da li te prepoznavao neko u autobusu kad si išao? Pa jes, jer to je bila ruta Obrenovac, Beograd, mali je generalno Obrenovac, svi se znaju, tako da... Mislio sam kao igrača, da li te neko prepoznao? Pa to, da. Viđali smo se tu i onda... odjednom, jer posle dve, tri utakmice je bio derbi, ja mislim. Da. I onda to se menja sve onda za 360 stepeni. Tako da, sećam se baš jednog komentara, drug, vozimo se, znaš, to je valjda bio tad san. Tad sam dobio stan. Posle par meseci sam rekao, ajde da ne putuješ, živjet ćeš tu kod Sava centra. Tada sam bio sa tadašnjom devojkom, ona me čeka u stanu, on i ja se vozimo autobusima, oni kaže, ja, igra za prvi tim. Čeka ga devojka u stanu, znaš, to je bilo vrh. Tako da, strava, nikad neće zaboraviti te početke, mislim.
drugo, to je klub koji volim, gde sam maštao ono, samo da budem tu, da skupljam lopte, da sve mi je delovalo nekako daleko, ali eto, preko noći se sve okrenulo, baš sjajno. Reci mi samo još jednu stvar u vezi sa tim. Kako je bilo na derbiju? Kako se osjećao ako je ta treća utakmica tvoja bila derbi? Znači, sve ti se desilo brzo, ono, filmski. Pa brzo, bila je Vojvodina, tipa je možda u nedelju, u četvrtak, sredu smo igrali sa Zvezdom. Ma šta, to mi je, u koji sat to je? Čuka, lup od 200 na sat, ja idem ko izgubnje roditelji, ne znam gde se nalaze, tad sa kumom idemo kod njega u stan, sedimo ovako u šoku, kaže, oj, derbi, znaš, trema, ovo ono. Ali nekako sam uvijek bio psihički stabilan, znaš, umeo sam da vizualizujem stvari koje će možda da se dese na terenu i tako sam se nekako pripremao. Znao sam za vreline i za mane i za moje nedostatke i onda sam, eto, bavio sam se stalno tom analizom tokom karijere. Ako dođe neko brži, znam da ću morati 2-3 koraka da se povučem ili ću biti bliži. Ako neko jak ne ulazi s njim u duel, odalji se da te ne oseti pa istrči ispred njega. Tako da je i to bilo tada za taj derbi. Prošlo je sjajno. Imao sam podršku, bilo je grešaka naravno, ali to je bilo ta sezona, da kažemo, već izgubljena. I onda su dali šansu mladima i meni da radim na stvarima. 7-8 utakmice je bilo do kraja. Igrao sam sve utakmice, čak sam kod jedne situacije, tad smo igrali da li ti Bežani, jel tako, pa sam pogrešio, umjesto da vratim golmanu, ja ga prebacim, dam autogol. Ali sve su to bile stvari koje sam u hodu ispravljao i onda kad sam došao na pripreme, 2010, ono, nova sezona, onda su došli, tu su već bili Joveta, došlo je Dijara, došlo Žuka, Morira, napravila se sjajna ekipa i onda smo sve stvarno krenuli da igramo ono, svjetski. Je li tad sportski direktor bio Ivan Tomić ili... Da, bio Ivan Tomić, mislim da je bio i Gordan Petrić. Bilo je dosta bivših igrača. Bilo je mnogo lepo vidjeti celu tu sliku. Ko ti je ostavio najjači utisak u igračkom smislu, a možda možeš da kažeš i u nekom ljudskom? Ko je na tebe najviše uticao? Ko ti je pomagao? Da li te neko kritikovao? Jesi imao tremu zbog nekoga? Pa na početcima, naravno, podrška roditelja uvek jako bitna, a tad sam krenuo da radim sa Miki Stevićem i Nikolom Damjancem. To su mi prvi menadžeri, sa Mikijem sam i dan danas tu, to je moj prijatelj, porodica. Tako da od njega, njih dvojice, sam uvek imao veliku pažnju i za te momente koji su oni kroz igračku karijeru prošli, pogotovo Miki jer je igrao na ozbiljnom svjetskom nivou. Tako da sam njega gledao kao Boga i slušao ga i savjetovao me, ispravljao, gledao svaku moju utakmicu i mnogo mi je značio na ovom putu i dan danas i donedavno smo korigovali, ispravljali stvari. Tako da njegova podrška bila jako bitna, naravno Đukića koji je stao tu za mene i svih tih ljudi tu u klubu koji su bili tokom mog odrastanja, da kažemo, fudbalskog. Pomalo sam uzimao, dobio prave savete i osjetila se velika podrška stvarno i to ti mnogo znači. To je bio ono vetar u leđa, samo poslije toga je morala da dođe na dogradnju. A da, Miki kao dobar prijatelj nije mogu ti nađe Bundesligu nikada ti završi. Pa to je žal njegova i moja, ali moglo je to da bude kao i u karijeri bolje i gore, ali sam dobio prijatelja za ceo život, tako da to mi baš mnogo znači. A danas se i vidiš sa Mikijem, baš posle emisije. Da, da, tu je došao, sinoć mi se javio, tako da idem poslije do Mićija tamo da pojedemo picu, da se ispričamo, neka rakica sada, valja se. Tako da baš se radim kad dođe i uvijek se smijemo i imamo da pričamo mnogim temama. A jeli, da li ćeš da pojedeš tiramisu tamo? Mislim da mi je pričao Mario Đurovski, da, baš mi je jednom pričao, ja isto volim slatko dete, znaš. I mislim da mi je pričao, kaže, tri najbolja tiramisu u Evropi su ti, ne znam, sad mi je on rekao, da li u Veroni jedan, negde još jedan jeo i u Amičiju, kao. A hoće uticati na tebe i to što vodiš sad računa o ishrani, hoće biti slatkiš? Pa ne, samo izbalansirano vodim. Jedem sve, ali tačno znam kad preteram, onda ujutru manje i obrnuto. Ali uvek je. Kao što Toni ode u Amičiju, onda gleda meni i gleda i gleda. I na kraju uzme Arabijatu i tako već 10-15 godina. Da, Toni Rukavina. Da, Toni Rukavina.
Tako da ja idem, jedem jednu picu, pa je sanu i obavezno tiramisu ne menjam. To mi se sviđa, ali ne idem često, znaš. I onda kad mi sjede pizza, uglavnom odem tamo. U Partizanu si, ono, baš si došao, eto kao što kažeš, u trenutku kada je Partizan odskočio i već si tada osvajao titule. Kako je to bilo? Da li se sećaš tih trenutaka? Da li ti je ostao neki moment posebno interesantan, presudan, gde si sebe video u nekom dobrom svetlu, pa čak možda i gde si sebe video u nekoj situaciji koja je bila loša, da li ti je ostalo u pamćenju? Pa, cela euforija nas je nosila. Nisam imao utisak, sad kad uporedim, kad sam se vratio ovde sa Saletom Stanovićem i tada, nekako sam sad osjećao mnogo veći pritisak. Tada su stvari funkcionisale. Bili smo kao neka mašina, nisam se opterećivao i samo smo se nadograđivali, da kažem, gazili. Mm-hmm. Igrali, išlo je sjajno. Ja sam upijao, imao sam neke sitne povredice, ali sam imao kontinuitet. Tako da nemam nekog presudnog momenta. Isto je bio pritisak, čak se ono stvori pritisak kad sa 13 spustiš na 8 bodova pa ti dođu navijači. Tako da bi eto mogu, to je neka stvar koja je bila kad su nam navijači preprečili put posle neke nerešene utakmice, gde se kao osetilo da smo se opustili, baš sa 13 smo došli na 8 bodova razlike odnosno na Zvezdu. Onda smo se vraćali, samo ono sluša muziku, sad ono spustio glavu. Vidim staje na sred autoputa. Gde ste bili? Vraćali smo se stadion našeg. Mm-hmm. I tu kod Zmaja dole se spuštamo kad uleću navijači. I tu, vi ono, dijarije, jedan udara, ne znam ko je bio tad, slušalice, mi ćemo vama, ta. I onako, nije mi bilo sve jedno, znaš, tu bila mi je frka, ali mislim da je poslije toga i došla Vojvodina, tamo smo igrali nerešeno i onda zimska pauza, znaš. I onda mislim da je nije bio lep moment, naravno, ali te trgne malo. Trgne te, moglo je to na drugačiji način da bude, da nas neko trgne, ali eto, to je jedan moment onako koji mi se nije svidio i uvek ću ga pamtiti, jer dešava se, naravno, ljudi smo da imaš uspone padova, ali nisu to bile neke oscilacije, ne znam nija kakve, ali eto, doživio sam to, ali prelepo. Mislim, biti prvak sa svojim klubom, nigde se nisam tako lepo osjećao i nigde me nije nosila ta ljubav. Ja volim fudbal, ali ne može istu emociju da mi izazove Anderlecht ili Legija Mehena ili Saragosa gde sam bio kao što sam to osjetio ovde. Pomenuo si taj neprijatni trenutak. Ti si bio u Genovi? I bio sam, da, u Genovi. Ali sam, sad smo pričali o Partizanu, a da, dobro si se setio, da, to je 10. bila i tako. Posle svetsko, mislim da je došao Pižon. Yes. Bila je neka frka oko stojke ta. Da, jesi ti bio u autobusu? Bio sam u autobusu. Na klupi na toj utakmici? Bio sam i na klupi, bio sam u autobusu, bio sam kad je momak ušao sa bakljom. Da. Mislim, neverovatne scene, mislim. Ali eto, vidiš ta fudbal izazove kod ljudi. I to zato što je Bambi zaboravio pasoš? Da. Bambi pasoš, vraćaj se, sačekaj, drugo moralo je to mnogo bolje da se obezbedi. Mislim da je bio i jedan, dva policajca i dva na motoru, pratnja i to je to. Tako da je momak ono ušao sa bakljom, čak i neko sedište ispred tu malo istopio. Mislim, svi smo se ono, pobegli smo nazad, katastrofa. I onda ideš kao na utakmicu, mislim, s kojom glavom. Više pričaš o tome nego utakmici i na kraju ispala ono katastrofa i to. Šteta, baš smo komentarisali u Skafu kako stvari mogu mnogo da budu, moraju da budu bolje ovde u našem fudbalu. Toliko je talenata, kako sam se sad udaljio malo od fudbala, mnogo bolje vidim, ali nadam se da će se i to uskoro promeniti. Mm-hmm. Jer zaslužujemo da budemo u vrhu. Ti ako imaš nešto da kažeš, ti slobodno reci, iako te ja ne pitam. A ja sam se sad raspričao ovde. Ne, ozbiljno. Ne, sve je jasno. A kada si, zapravo ta potvrda toga svega u Partizanu i te dve, to jest dve i po sjajne sezone, je zapravo došla tim debijem koji
često pominju, znači ljudi često pominju tu utakmicu protiv Farskih ostrva sa Radomirom Antićem kao jednu od prelomnih svakako za tu generaciju, zbog toga što je Antić, pokojni Radomir Antić, doveo dva igrača u startnih 11 koja niko nije očekivao. To su Nenad Milijaš koji je iskusniji bio tebe i ti. Da. Sa 20 godina si, mislim, debitovao za reprezentaciju. Tako je. I to ste dobili lagano tu utakmicu. Kako je tebi to izgledalo tada? Sećaš se poziva, sećaš se tih situacija, šta je bilo? Pa, veruj mi da ne da nisam bio svestan, nego te kad se završila utakmica, ja sam u stvari ono, došao sebi i rekao, čoveče, pa ti si vre stajao, slušao himnu sa takvim veličinama, neverovatan osjećaj, hvala Radomire, mislim da nikad nisam ni stigao toliko da mu se zahvalim, ali on je bio čovek koji me okrenuo za 360 stepeni, njegova filozofija, njegov gledanje na život, na fudbal, mnogo sam stvari upio i mnogo me to nosilo, sve te njegove reči, sve je nekako ostalo nestalo urezano, a što se tiče i Farskih ostrva i svega, znali smo da ako želimo da uradimo prave stvari, moramo da krenemo nisko, skromni i da pobeđujemo te, da kažemo, male utakmice, jer je za te male utakmice jako teško se motivisati. Misliš to je gotovo, onda si opušten, ne radiš neke svakodnevne stvari koje radiš inače pre utakmicu u hotelu i to, više si možda na telefonu, razgovaraš o nekim dugim temama, ali ne, on nam je to odmah usadio da je to taj put, da tako mora da bude. I dobili smo podršku javnosti, neverovatno, ja nikad neću zaboraviti te momente kad iz Kovila vidimo, pa od Slavije, pa to su, znači, horde ljudi, tramvaji puni i oni nas nose, nekako sad sam se naježio. Ja uvek pričam ono, a znaš kako je bilo kod Andića, a baš mi Stefan stalo sprda, znaš, jer desi se da nekad u razgovoru kažem, a znaš kako je bilo, i onda se uhvatim i onda samo čuješ, ma da, kod Antića je bilo, ma znam, da. Tako da. Stefan Mitrović. Da. Ovo, proveli smo jedno, bili smo na moru. Kad ste bili? S porodicama. Ma ima, 5-6 godina. Mm-hmm. Bili smo, Talin mi rađo se zove, ne znam, u Grčkoj. Ma to je ludak, 24 sata sam se smjerao. Pa jesu. Verujem. Da ti kažem za Stefana šta je bilo, mi to pominjamo kao anegdotu. Dolazi Stefan i ja kažem Jenu, Igoru i Projketu, ljudi, sad ćete da vidite. To je toliko zabavan, interesantan tip, on je toliko neposredan, srdačan. Ma, to će biti kao da sad naš četvorica sedimo na kafi, on će da nam priča anegdote, ovo će biti fenomenal. Dolazi Stefan tu duhovit, ne znam, javlja se s njima, smeje se, gde da ostavim telefon, sedne, promenio se potpuno. Jeste, ja sam, pa da vam kažem, pa dobro, ne bih ja to... Završava se, i rekao, što si? Pa, ne mogu, kaže. I priča nam neke anegdote, nam je pričao, koje nije hteo da ispričao. A mogle su, mogu opušteno da i kaže za kamerom. Mogle. Pa, on je jako, jako, jako zanimljiv. Ne, mnogo. To leto, to je bilo smeja. Izmišljali smo reči u našem fazonu i koristili smo Kalimera i Kalispera za sve. Da. Za sve. To je friska bila. Ne, mnogo lepo. Slabo se čujemo, ali kad se vidimo, to je vrh. Strašan tip. Da, top. I sjajna karijera, nevjerovatna, i dosta comebackova. Mm. Baš ja sam iznenađen, verujem da je i on. A kada pominjemo to doba kod Antića, ima li neke stvari koje nikad nisi nekom rekao iz tog perioda, koje su bile interesantne? Ima li nekih situacija koje su bile posebne? Sećaš li se? Pa jedan od jačih perioda, verujem. To ja uvijek kažem, dođeš na parking i dok ne uđeš kako se zove, u zgradu, ti potrošiš 1000 evra. Tu je Buki sa mamom, odmah idemo kopačkice, tu je sa nekim karikaturama, tu je hoće da ti snimi pesmu, tu je ne znam, prodaje jakne, ti dok dođeš, pam, ja uđem, ja ostao bez para. E, možda zamisliš znači to, i onda ulaziš i onda kreću. I sve te velike zvezde i sva njihova iskustva, i mi kao klinci, Bambi, Gojko, Kačar, Toni i ja. Samo nam malo treba.
To je bila sprnja 24 sata. To se ne zna ko je ulazio, izlazio. Haos, haos, haos. Mnogo lepo, mnogo lepo. A, pričao je Toni tu anegdotu. Jesi gledao to? Kad je za Vidića, jest. Kada si ušao da im kažeš, ej, isključite klimu, Vidić spava u sobi pored. Šta mi, ludaci, ne spavamo do 12, jedemo palačinke, to je muzika, vam bi došao, donao neke Dolce & Gabbana jakne, ja se skinuo u gaće i na golo telo uzao 90-te, ja ih zabavljam, oni se smeju, ovaj, i samo, ovaj, neko lup, bum, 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 Vida, ljut kao ris, inače ovako je zaista nezgodan kao tip i kao igrač na terenu. Dum, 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 alo bre, vum, vum. Vrate, tišina, gasi, spavanje. Sutradan, ništa, idemo svi na prstima, hodamo, pijemo zeleni čaj, vamo tamo. U jednom trenutku, ovaj, ali to ni pričao. Ja čujem ono malo, ono i vidim stvarno, ovaj, bilo vrućina, bio neki avgust. I klima radi jako, znaš, bruji ovo ono. I ja utrčavam ono u sobu, pa dobre, majmun jedi bre, gasi klimu bre, šta si počeo, ko spava Vida, znaš. I onda to je ostalo, ali bilo je mnogo stvari, mnogo zezancija. A bila je jedna situacija kada si bio sa Vidićem na ručku, sećaš se to? Pa sećam se, mislim, ne, mogu, ne da mogu da ispričam, ovaj, cenim stvarno Vidu kao igrača, ovako možda nismo legli jedan drugom, jer on je isto poseban tip. Jedan dan ti kaže ćao maco gde si, drugi dan prođe pored tebe, tako da sam uvek imao prema njemu neki gard, ali me opustio mu jednom momentu, sedimo, bili su oni turniri u februaru, znaš, da. Igrali smo na Kipru, ja mislim. I neka utakmica seli, on maco sedi tu kod mene, okej, tu klopamo, ovo ono. On kaže, pitao me Harry Redknapp. Za tad je on valjda vodio Toteh. Ti si mu interesantan, vamo, ali nemoj da se opustiš, ovo ono, to je samo priča, ti radi, vamo, tamo. I sad mi klopamo. I, ovaj, i on kaže, ovo, vrate, baš sam ovaj, glavno idem ja po još, ono, tako, spontano. Sad ja jedem, on dolazi stvarno, ono, na puntanje špageta. Ja kažem, rekao baš si ogladneo, znaš, ali oni me doživljaju tako da ja sve sprdam, ne. I tako je to ispalo. Kako sam ja rekao njemu, baš si ogladneo, tako je bilo, ono. A tu Pantela, Deki, Drago, mislim, ono, samo te čekaju, Danko, ovaj Lazović, ono, Lane, Krasa, brate. I svi, znaš, kao ja mangu, vidi prodo for. I on meni kaže, sine, po bontonu je zabranio da se gleda tuđi tanjer. I ja ono, ispod stola. I to je ostalo tada, obrat sprdo Vidu. I ovaj, i eto, nikad nisam ni stigao s njim da pričam o tome. I to je me pratilo 10 godina. To se desilo tada, 2008. do 2018. dok nisam završio s prezentacijom. Kako ko dođe, ej, čuo sam za Vidom. Jer je stvarno nezgodan tip, znaš, nije on se sa mnogo ovaj, tu futbalera družio. Tako da, eto, to me prati, ovaj, ali eto, nekad kad ga budem sreo, ovaj, baš ću da ga pitam kako je on to doživeo. Ali, da, ali on sjajna stvar. Ali je profesionalac, kad si me pitao možda s kim sam, s kojim igračem, ovaj, za mene, kojim sam trenirao je najbolji, to je definitivno. To, žao mi što nisam 10% ono, ovaj, mogao da uzem, ali to je u prirodi da nisam takav, ali neverovatno. I mislim, nije ni čudo što je postigao što je postigao. Da, sad se ponovo pominje Vidić u javnosti. Da, eto. Ovaj, ali jedna stvar koju ima utisak da je nesporna, to je da je on uvek bio pravedan i da nikada nije bio, kako da kažem, to je... Pokušam da izbjegnem tu reč mrlja, ali šta Vidić i mrlja, to ne postoji u jednoj, to ne može se staviti u jednoj rečenici. Tako da je moj utisak, na osnovu onoga što sam ja doživeo, kada sam razgovarao sa njim, i na osnovu onoga što su pričali igrači, da je to jedan čovjek koji je pravedan, koji je ispravan, koji je profesionalac. Sam u pravu? 100%. Ja se radujem što se pojavio neko ovaj, poput njega. Da bude tu, nadam se da će uspjeti, da će postati predsjednik Saveza i nadam se da ćemo napokon da promenimo neke stvari da se iskorene, da dođu
fudbalski ostvareni ljudi, sa jasnim ciljem da se sve ovo poboljša. Ima moju punu podršku. Tako da, eto, nadamo se, čak se molimo, eto, iskreno, da dođe on. Ti si bio u toj generaciji s njim koja je otišla na svetsko prvenstvo. Da li je jedan gol se dao u reprezentaciji i to je bilo protiv Austrije u toj utakmici gde si leteo po terenu kao i svi igrači? Da, bilo sjajno. Da, u Beču. 3-1 bilo na kraju. 3-1. I to je utakmica koja je ono bila čudesna i mislim da je bio pun stadion. Pun stadion, kao da smo igrali u Beogradu. Hvala. Da, u Beču ima, baš sam sad prošlog vikenda bio u Beču na Svetosavskom balu i po nekim podacima ima između 150 i 300 hiljada Srba. Dakle, gde god na ulici možeš da čuješ. I ono što je meni jako drago, ta generacija nova, to su sve, sad ja malo privatizujem ovo. Pa ostalo mi hoću da privatizujem, šta? Mislim, imam pravo kao ta generacija nova tih momaka i devojaka, to je devojaka i momaka je fenomenalna u Beču, to su sve obrazovani ljudi, imaju divan odnos prema zemlji, ali ta dijaspora je stvarno vezana za maticu i to je nekako, puno ti je srce kad to vidiš. Ali ajde da mi samo kažeš za taj gol, za tu utakmicu, kako ti je to izgledalo, kako si to doživeo? Prvo, kao da smo bili u Beogradu, od jutra do mraka, navijači, podrška i to. Znam da sam osetila se, svaka utakmica je bitna, ali ova je nekako bila posebna. Znam da sam tog dana po prvi put ugasio telefon, digao noge u zid. Znači, ni sa kim nisam razgovarao, ne znam s kim sam tad bio cimer. Tišina, Klopa, tišina, pravim slike u glavi, šta će biti, šta može da se desi, koga čuvam i tako to. I onda dolazimo na stadion. I ono, mislim da je bilo 10-15 hiljada ljudi, gori sve Srbija. I tu je, od tih momenta je sve krenulo. I onda smo mi odigrali, ja mislim, sjajno poluvreme. Ne znam da li znaš podatak, mislim da Vidić nije progrešio pas na toj utakmici. I taj podatak, ali to proveri baš, pa mi javi. Ako može uopšte nekako da se proveri, je Antić rekao posle utakmice. Kad smo radili analizu. I odigrali smo sjajno. Sve je išlo, sve je funkcionisalo i onda dolazi taj, mislim, 27. i 8. minut gde ja pravim sjajan dribling s leve na desnu i desnom pogađam dalji ugao. Ali se sjećam tog momenta, ono, kad dolazim da šutiram loptu, vidim golmana, vidim tu igrača i bukvalno ostavlja mi se prostor na slabijoj nozi. Ali nekako i ugao pod kojim sam došao da šutim loptu, sve se namestilo, šutiram je gol. I mnogo sam ponosan na to i ljudi me neverovatno pamte. Znači, ono, mnogo igrača bilo, mnogo golova, a valjda taj jedan je tako upečatljiv ostao, tako da ljude kad srećem sada i na ulici, u prevozi, ono, a onaj tvoj gol u Austriji, tako da puno mi srce, sjajan period. I ta utakmica, mislim. Otišli ste na svetsko prvenstvo i na svetskom prvenstvu nismo bili, ne mogu da kažem, nismo bili dobri. Igrali smo mi dobre momente i protiv Nemačke i protiv Australije smo igrali. Dobre momente. Nisi imao mnogo prilike, igrao si samo protiv Australije, ako se ne... Protiv Australije, da, posljednju utakmicu. Da. Pa ne znam, nekako... Kad smo došli, već je krenulo Laneta, Liverpool, Krasu, Fenerbahče. Mi sedimo s Bambijom u sobi, on dobija ponudu, Werdera dobija CSKA, neki milioni ludila. I tu već kreću misli malo, znaš... A da idu na drugu stranu, onda je, mislim da je bio problem gore sa Antićem, sa Savezom i osjetilo se to po njemu, znaš, nije bio miran, nije onako, šta znam, bio, nije želeo onako da nam prenese tu celu energiju i emociju njegovu, nije mogao, nešto ga je tištilo, bio je sav onako pokunjen i tad sam vidio da možda stvari neće biti dobre, onda neko kasni, neko povreda, onda ulazimo u prijateljske utakmice, to ide loše. A s druge strane, kao i sad ova naša reprezentacija pred Katar, euforija, to je, idemo do vrha, idemo. A mi smo realno reprezentacija skromna koja periodično odlazi na velike turnire. I onda taj miks jednostavno uticao da slabo uđemo
slabo uđem u meč, onda ajde, protiv Nemačke na sve i ništa, dobiješ, opet euforija, krenemo sjajno prvo poluvrijeme protiv Australije. Da, uništili smo Australiju, da. Promašiš neke šanse i eto, dođu golovi i vratimo se onako, izduvan, kao izduvan balon i to je to. Poslije toga je Antić i otišao. Tako je bilo sada, tako je, čini mi se, generalno uvek nekom smeta uspjeh reprezentacije i ne valja, tako da verujem kada bi Vidić došao da bi se te stvari sigurno promenile. Ko ti je, pored Vidića, ko ti je, pričao je Toni Rukavina kako je imao tremu na treningu sa Vidićem, kao ne smije da pogledaš. On igra tamo, pa deo i kad se izvjere na tebe, bre, nije ti dobro tri dana, bre, ovako jedeš supu na ručku, a kamo li ovo. Ne, bio je na treningu, mislim. A ko ti je još ostavio? A Toni igrao tamo. Da. Toni je primio loše, samo da ne pogreši, ono, vrati mu ovaj nešto tu, okrene, maš ovo. A ko ti je ostao u pamćenju od igrača još? Ko ti je, na primjer, za koga bi rekao? Da li ti neko, na primjer, došao si i rekao, nisam verao kakav je ovaj igrač? Bilo neko? Pamtim te momente, na primjer, tad je Krasa, ja ne znam šta je ono bilo. Nisam video ni danas da je neko onako, sa onakom lakoćom pretrčao igrača. Nisu to bili neki driblinzi tu. On je leteo, lane mi iznenadio, nevjerovatno. Tako da od svakog po nešto. Nije da me neko sad oduševio. Wow, da kažem, to je to. Što se reprezentacije tiče, na primjer, igrao sam u Saragosi, došao sam slično smogodište Ander Herrera i ja. I on je bio kao projekat kluba i on je taj i to. I sad u tom momentu on je tu pored mene. Igra, onda izvineš, prcka, sve to lepo. Čovjek je ono, došao do Manchestera, do Pariza, i u Bilbao, legenda. Tako da to je momak za kog nikad ne bi vjerao da će tako daleko da ode. Ali nisam imao privilegiju da igram sa baš najboljim igračima sveta. Igrao sam u dobrim klubovima, ali skromnijim kad uporedimo ove velike. Tako da od reprezentacije vidim profesionalizam. To nikad neću zaboraviti. Ali si igrao protiv vrhunskih igrača, možda nisi igrao? Igrao sam, tako da. Je da. Imao sam tu privilegiju, otišao sam u Španiju i opet povrede vamo tamo i odigrao sam 50-ak utakmica možda za 4 sezone, što je poražavajuće, ali šta znam, 2-3 puta Real Madrid, 2-3 puta Barca, 2-3 puta Atletico, 2-3 puta Sevilla, znači sve te neke velike utakmice su se namestile i jednostavno tu mnogo dobrih igrača ima, ali su svi bili u senci Ronalda i Mesija, a na primjer mene Guti oduševljavao. I dan danas i njegova štikla i njegova lakoća i gledam tamo, dajem vamo. To je prelepo biti na terenu i gledati njega, znaš. Dok ovamo Ronaldo pravi 1000 promjena pravaca, skače, leti, ne možeš da očima da ga uhvatiš kamo, nevo. Ali onako Guti je to ostavio taj utisak na mene. Imao sam sreće da sam igrao protiv Barcelone u prime, naj. Kako Guardiolina, ona. Pa nevjerovatno. Ti si u tunelu, tu je Piqué od 2 metra i ovi ostalih 10 metara 70. Ali brate, ne znaš odakle zove. To se tačno znalo, ali sam imao momke iz Barcelone B koji su dolazili tu na pozajmicu i tačno se znalo na koju nogu ti ide lopta, to koji je išao tada Guardiola do tih sitnih detalja, na koju ti nogu lopta ide, znaš da je povratna, da ako ti ide na ovu okrećeš se, ako ide ovo ide to, znači sve se znalo do detalja i je bila nevjerojatna dominacija. Ne znaš odakle zove, ja kao pravim offside zamku jednom, uleti ne znam, Pedro, ja se vratim, uleti Krkić, ja se vratim i taman mislim okej, sad će pap, eto ga Dani Alves. Pojavljao se negdje iza leđa, asistira, mislim, nevjerovatne stvari, posjed i to. Imao sam 9 kontakta sa loptom za 90 minuta na Nou Campu, to nikad neće zaboraviti. Jer sam dobijali smo utakmice, pa sam nekad volao malo da gledam i to. Tako da sve ti jasno. A teren, misliš kao ovaj tržni centar, puta 5. Ne možda dođe do gola. Tako da, sjajno, mislim, i svake zemlje sam uzeo po nešto. Fudbalski sam se najviše ostvario u Anderlechtu, ali ovako igrati tada
sa Messijem, Ronaldom, tad je došao Benzema, mislim, milijardu nekih igrača. Ta kultura, ta emocija, neverovatno. Gledao si jednom video snimak sa Messijevim driblinzima, to si mi pričao, to mi je ostalo u pamćenju. Ah. Da, bravo, da. Gledao sam na YouTube i sad ide snimak 10 minuta. Nešto sam tad bio u tom modu. Gledao sam njegove snimke, bilo mi interesantno. Ili kad sam išao na utakmice, malo je to čisto ako nešto pokupim da probam. I sad gledam i u jednom trenutku vidim on i ja. A on nešto me mota, ja kolo igram, vamo tao, pao na nos. Ja kažem, moguće, vratio sam i sad, ko zna da ću sad ikada naći taj snimak, ali mislim da sam možda zabeležio telefonom. Tako da, šov, znaš kako sam se iznenadio, ali je bio neverovatan. Mislim, imao sam sreće da idem dosta puta direktno na njega i to. Drugi svet, kao ragbista kad se sa loptom zaleti na tebe, pa te ono cima levo desno, tako je on dole među nogama. Neverovatno. Ono, baš, sad sam navio za Argentinu kao za rođenog sina. Stvarno? Uf, to je bio šov. A šta je to, kako se ponaša na terenu? Da li je on šef na terenu? Da li je on govorio i svima tima igračima iz tog vremena koji su bili takođe legendarni? Da li on raspoređuje? Da li je on direktor? Pa možda je sad, tad je bio još ono klinac, jako motivisan, svuda ga je bilo i drugo kad igraš, ono, skoncentrisan si, da ti ne daju 6 komada, tako da. Nisam se obazirao, znaš, šta Messi radi i priča, ali eto imao sam sreću, ulazimo baš na La Romaredi, ulazimo u tunel, šetamo, ja ga snimim, znaš, i počinje da pratim njegov ritam, znaš. Pa, približimo se kako sam zakoračio na stepenik. Gore zakorači on. I ja rekao, Leo, cambiamos, i on kao, naravno, pa. Tako da imam njegov dres iz 2009. 10. sezone, enoga, kod mame i tate tamo upakovan. Ne znam, dolazili su momci koji su igrali sa njim, kažu da je jako nezgodan, da ti ono ukliza, pa se ti njemu izviniš što ti on uklizao. Da je neki fazon. Ali, šta znam ja, gotivim ga, mislim, kao i ceo svijet, napravi velike stvari. Kakav je privatno, kakav je sa igračima, ne znam, ali ja ga mnogo cenim. Ta Saragosa, da. L'Equipe. Da, jest. To je dok Neymar, na primjer, kad smo igrali sa Anderlechtom, bio sam na klupi, tu prvu utakmicu, drugo sam igrao. To je naš koja prepotentnost. Stvarno? Ma, to je namesta se šort, čarapa, to se nešto gleda, to se pozira, on šeta, pa mu dođe lopta, on nešto pokuša pa vrati, pa žvaka, ono, šta je ovo? Ali isto je zver. Kad mu si igra, ali vratno te male utakmice, tako je on to doživljavao, nije imao neku motivaciju, pa je, ono, skroz suprotnost od Ronalda, na primjer, koji, ono, stalo je u pokretu i mislim, ja ih pamtim iz tog vremena kad sam igrao, ne sad. Sad su malo više statični i Leo traži loptu playmakeri, ali tad su bili ono, žive vatre. Ta Saragosa i te 4 godine, rekao si uglavnom zbog povreda, manji broj utakmica. I dešava ti se neobična situacija u karijeri, a to je da zapravo čekaš klub i da čak moraš da ideš na probu. Pa da, eto, to je život, to je fudbal. Čovjek koji je igrao svetsko prvenstvo, koji je bio, ne znam, talenat ogroman, Španija i tako dalje, mora da ide na probu. To je neverovatna priča. Pa neverovatno, da. 10. je svetsko prvenstvo, 11. se vraćam u klub, igram, 12. tako pred kraj godine puknu mi ligamenti. 13. na letu ispadne klub, prošlo je 7-8 meseci, meni oporavak išao loše, ispadnemo. Klub mi da 2-3 plate, ima neki zakon ere tamo, koji ono, ne pitaš se ništa, isplatite i kući. I ja sad dolazim, koleno ovoliko, nisam igrao 8 meseci. I da, Miki me zove, ajde da dođeš u rad, da malo treniraš, vamo tamo dobar je sa rankom, reko okej. Ja došao tu, ono, momci me preskaču, znaš, loše mi išao oporavak, sporo, znaš, i ajde. I ništa, polako, došao januar. I u januar, ajde, kreću poziv i vamo tamo čak me pozovu da odem u Vitesse, odem tamo u Abu Dhabi, pripreme, odigram 2 utakmice.
rekao to je to, oni zadovoljni, vam mi na večeri, već je to vino, a sutra u 10 pregled, konačni potpis. Kad samo zove, ovaj spušta glavu, kaže, kao nekog su kao doveli iz, ne znam, Jaze Alkmar. I ništa, pakuj se i nastav. I sad to izađe u novinama, nije prošao probu vamo tamo, već onako, hvata me frka, dobijam ponudu od šerifa, došao čovjek tu. Ovaj, napisao mi na A4, šta, kako, 2,5 godine, taj ta plata, ovo ono, rekao, ma neću tamo, bre, idem za 1000 eura ako treba, ali hoću da igram, da imam pravi izlog, vratit ću se ja. Toliko sam verao u sebe. I 8. februar, rođendan, ovaj kod mog drugara Steve Anđelkovića, zove Lane Jovanović. Obrade desi, kaže, hoćeš da ideš u Mehelen, a na probu. Ja kažem, gde je to? Stvarno, ali iskreno. Kaže, to ti je Belgija, manji klub, ovo ono, moj partner ovaj, ima dobar ulaz tamo, ovaj, ajde da ideš na probu. Brate, ništa, pakuj se, ja tamo. I ono, oni slabi su, mislim, slabi su bili. Ja došao iz Španije, pokupio sve to, znaš, ono, gurem kroz noge, našminko se ja već malo. I oni si, i ovaj, kaže, ostaješ. 1. mart. Kaže, 3000 imaš evra platu. Ja kažem, o mežu, ali dovoljno to. On kaže, daće ti još 10 na ruke. Rekao, 4-5 meseci top. Rekao, dobro. I platit će ti stan. Ma, rekao, dovoljno. Rekao, samo odigram. I tu uđem u play-off, ja odigram dobro. I onda ovaj, dođe posle Sale Stanoj. Ovaj, ja Sale, Aleksandar Janković. Izvini. I, ovaj, i onda se okreje priča, ali eto, nevjerovatno je, znaš, kako se ovaj stvari okrenu, ali uvek sam znao gde mi je mesto, znaš. Nikad nisam gledao na to, ovaj, realnost je bila ta u tom trenutku i ja sam rekao, ok, idem, treba mi izlog da vratit ću se. I onda godinu dana sam igrao sjajno, ono što smo pričali, sistem 3-5-2, Sane mi dao slobodu i onda sam dao, to mi možda i statistički bila najbolja ono, sezona u karijeri, dosta asistencija, golova. Dobio sam onaj veliki transparent je bio na tribinama kad kod izađe Obrakadabra. Obrakadabra? Da, Obrakadabra i čak sam posle svake utakmice morao da bacam mog mlađeg sina u vis. Da, ole, da, bilo sjajno. Imam negde te snimke. Ono. Tako da Mehelen mi je u srcu i tu je bilo to. I onda me kupio Anderlecht, tako da, nevjerovatno. U godini po danas i ono, ovo. U Anderlechtu si uzao titulu? Da, uzao se. Dođem, eto, odigram kod Saleta 43-4 utakmice, zamisli, sve. Dođem u Anderlecht, 17. kolo, Lazarov Burazir, Markec. Mm-hmm. Ne stigne da me nešto preskoči, ovaj gurne ligamenti. Ha, rekao. A tamo krenuli to, bili prvi ovo, ono. I opet, ajmo, onda dođem ovde kod Andre. Tu smo se i ti ja, ono, prijateljili, dosta smo vremena proveli zajedno, tako da znaš ceo taj put. I uglavnom ovaj, vratim se i promeni se trener, dođe neki Švajcarac i odigram 35-40 utakmica i budemo šampioni, uzemo super kup. Moj drug, evo ga, Spaja i ja. Spaja, da. Tako da, ovaj, ma nevjerovatno. Ali ono... Po čemu je Anderlecht poseban? Pa, osjećaš se stvarno kao superstar, kao ono kraljevski, imaš svakoga za nešto u klubu, gde samo treba da si ono koncentrisan na fudbal. Tako je bilo tada, ja sam se stvarno osjećao, ali mi nekako u početku, znaš, dolaziš iz Mehelena i tu ono osjećao sam onako pritisak, a bukvalno idu do detalja, ono da će da ti ono odeš u posebnu neku tamo u deo grada, legneš, oni ti jastuk podese po tebi sa svojim inicijalima, znači onako, ako ti to baš znači. Tako da do te mere su išli, ovaj, tako da osjećao sam se kao da sam u malom Madridu. Jer to je ta veličina, gde god da se okreneš, gde god kažeš Anderlecht, ovaj, ljudi ono odmah pokazuju poštovanje, drugo kompleks i od opreme, mislim od tih sitnih detalja, ti vidiš da je to jedna ozbiljna stvar i drugo kad se pojaviš na terenu, odmah vidiš u očima drugih da si ti taj. Tako da baš lepo Anderlecht, onako fudbalski sam se tu najviše ostvario, igrao Ligu i ovaj, Evrope,
i Ligu šampiona, je bio prvak i tako. Sjajno, sjajno. Tu kad je Markic došao, ali Lazar, tu ste ti, Spaje i on napravili u slučionici tajni deo. Tajni deo, pa poznaješ Lazara, njemu malo treba, sam po sebi je blesav, ja ga mnogo volim. A Spaje je bio malo onako tvrđi orak, znaš, mi smo od dva zajebanta opušteni, sad izvini. Da. Ali, a Spaja tvrd, to je hrana, to su trbušnjaci, ono Rocky Balboa. I ja kažem, daj zemljače, kraj sezone, bre, ovaj došao, otvorio, mi gledamo jutarnji program, bila ova Jovana, ona Joksimović, tad je vodila Pink, to se otvori laptop. To je bio u slačionici, pa jedan deo je kao, ovaj, gde je naslonjen televizor, tu gde gledamo analizu, iza njega je bilo ono da se ostave neke slačice, malo, tu bukvalno ovako, ovako sediš, tu je laptop, ja doneo Nespresso aparat, kupujemo kapsule, kafa, i bukvalno od 9 do 5 do 10, tri mentola, ovaj, pijemo kafu i onda očekuješ da ćeš kao biti pravi na treningu i to. Tako da je otišlo skroz nekom kontrasmeru, ali to je još i dobro, kad je ovaj, su otišli Spaja i Lazar, pošto sam sve, ja sam došao, bio je Mitar, pa odlazi Mitar, dolazi Filip Đuričić. Aleksandar Mitrović. Da, Aleksandar Mitrović, da, izvini. Pa Đuričić dolazi, Fića odlazi, pa dolazi Spaja, odlazi, pa Lazar odlazi. Sve si ih ispratio. Da, i onda čekam, onda dolazi Luka Adžić, Ogi Vranješ, dolaze 3-4 Hrvata u jednom trenutku i bio je jedan ovaj, kako se zove, sad više njegov sam im izabrao. Naš ja odrastao u Austriji, znači šestorica nas. I mi u onaj Speller's Home tamo da igra stoni tenis i to. Pršti je, vrate, Senida, pršti muzika, vidi, sve smo oterali. A i onda su i nas oterali posle toga. Tako da ne valja, ne valja. Ali ovo sa Lazarom i ovaj, taj period bio sjajan, sjajan. Baš smo ono, uživali, smijali se i on je bio odličan. Žao mi što isto on imao povredice, leto je. Uf, kako ih je on oduševljavao. Znaš kako je bio dobar. Ali ono, kratko, kratko. Da, Markic. A kako pa je bio, kako su prihvatili Mitr, Aleksandar Mitrović? Pa dobro, on je već već se tu ostvario, on je bio na izlazim vrati. Mi smo došli, bili smo u Holandiji. Bili smo u Holandiji ovaj, dana priprema kod Besnika, ja sam došao, bili smo Cimer i njegova najveća briga je bila da će u Romu, Newcastle, da će Tottenham, da će ono, i onda je tu bila tenzija u sobi, znaš. Bila je tu tenzija u sobi samo kod toga, Anderlecht mu brani da trenira, gde će, razumeš, tu je 12-15 miliona u igri, on ko bik, daj da trenim, pa tu nešto u patikama, pa. Ali eto anegdota, ludak, ja slušam Mitra. Kaže on meni, bile su bicikli, išli smo biciklama. Možda to si čuo nekad, ili ne? Biciklama, vozimo se s treninga, on kaže, ajde, da li mu neko, možda i tad radio sam, postao program, mora još da dodavam. Ja kažem, ajde, ono, uzemo bicikle, mi kaže, ima šuma, ja znam, išao sam s fizijom. Brate moj, uđemo mi, sad ranije padao mrak, sad ušli smo mi oko šest, ajde da kažem, u šum. I vozimo se mi, sad vidim ja ono, brate, kreće, ali vidim on nesiguran. I ja, brate, shvatimo da se on u stvari izgubio. A ja njega pratim. Ja prvi put u šumi, znaš kolika šuma. I mi se vozimo. I on kaže, Ćale, tako naš svi me zovu Ćale, kaže, Ćale, ja ne znam, rekao, ovaj, gde smo. I ja kažem, čekaj, smiri se. Ja znam da je bio autoput pored, rekao, ajde da odlučimo u jednom smeru da idemo, pa kad čujemo kola, znamo da od tog puta, ono, i tako smo se mi vozili, osluškivali i tamo pred, brate, pao mrak, kunem ti se, pao mrak, ja čujem, brate, i tu, i pun gas, bicikla ovo preko ovaj nadvožnjaka, vum, pravo, brate, u hotel, rekao, Mitre, tako da, dobro, da s njim je lud, pa de, on je sam po sebi blesan. Tako da sam pratio Mitra, mogli smo da nadrnjem. Ste izgubi u šumi. Da. Ali čekaj, čuo sam i od Spaje ranije i od Markeca da je taj trener, ima komplikovano ime, sad je u Gentu. Van Hanselbroek. Da je on... Hein. Da je on zapravo pravio i te izlete u šumu i ovaj bodybuilding. Team buildinge u šumi, da te pusti, da se ti snađeš, da se vratiš, kao, da nemaš nikakvu mogućnost da koristiš telefon ili bilo šta drugo.
Pa da, čovek nas je odveo u neka brda negde u Belgiji. To je kuća, sami kumamo, sami peremo stvari. I, brate, 4 dana. Ni telefona, ni to ovo, ni to ono, brate. I onda tamo smo razne igre, preko jezera se spuštali na onome, znaš, kao da pobedimo, da budemo hrabri, da pobedimo strah, da ojačamo timski duh, ovo, ono. Ono, kiša, sneg, znaš, ono kad neko zacrta, brate, pa ako vidiš, mislim, ono da su katastrofa uslovi, daj, vrati se, igraćemo nešto, ali ne, taj trener je, brate, ovo i samo to. I onda smo tu bili mi, Balkanci, bio Poljak, ovo, ono, i tako da bio Spaja. Kad smo i Spaja ubedili da prihvati naše negodovanje, onda znaš koliko je, kako je bilo teško. Tako da taj, ali ima to, ima neki svoj pravac i to ne odustaje. I kod njega ti to, štab, sedi, šuma, tamo ti je, pokaže ti ono i snađi se. I brate, 7-8 km ti džogiraš, šetaš i onda kao gore team building, a onda se skroz kontra niz brdo vraćaš, ono bukvalno na dupe i... Ali eto, nije to nešto uticalo na timski duh, brate. Pocepao nas je psihički, mislim, ono, džabe mi, brate, sve to. Tako da nije mi to leglo. Jer nema pravila. Taj švajcarac, da. Na primjer, mi smo bili šampioni, čovjek samo mfam, žmedi, znaš, žena mi je rekla, neki mi je osjećaj, to igrate. Nema analiza, nema tu ono, nekad možda neki prekid to, u 5 do 5, ovaj, kako se zove, da ste u klubu, u 5 i 10 počinje trening. Znaš, samo ti baci, ti onda dođeš, u 6 i 5 da ste već u autobusu. Onda pobaca nam loptu pola sata, a sutradan tipa igraš neku jako bitnu utakmicu. Totalno ono, neki skroz drugačiji fazon od svih trenera s kojima sam radio, a smo bili šampioni. Funkcionisala. Igramo s Manchesterom, on dođe i samo zalepi, to je bilo četvrtfinale Lige Evrope, samo zalepi imena, ono, na terenu zalepi imena i kaže, šta više da vam pričam, uživajte. I mi sutradan ono, rasterećeni, igraš s Manchesterom u četvrtfinalu Lige Evrope, pa nisi ti taj sad imaš pritisak da moraš. Pa, tako da, nevjerovatno, razne iskustva, baš sjajno. Ali rekao si da ti je u Partizanu bio kad si se vratio ogroman pritisak. Pa da, pa valjda ono, sam sebi stvoriš i da kažeš, nabiješ taj pritisak, da sad ti dokažeš da si ti onaj pre nego što si otišao. Onda dolaziš ovde, vratio se Ivan Obradović, vratio se ovaj bivši, onaj bivši, sad ljudi očekuju, to je to. A ovaj, i onda sam sebi pritisak, samo po sebi imaš od Partizana pritisak, jurili smo Zvezdu, dugo postimo, i onda ovaj, ušao sam u taj neki bespotrebni stres i sad pred kraj u 34. godini nije isto i u 21. Trenirao sam kao i tada. I možda još i jači i ta želja i tamo neka moralna obaveza da dam maksimum. I ono, stigao sam, da ne kažem raspao sam se, ali je baš bilo teško izdržati to. I žao mi što nismo bili šampioni, bili smo jako blizu. Ali dobro, zapretili smo, ako ništa. Legija, to je već... I tu si uzao titul, tako? Pa nisam igrao. Pa dobro, ali... Bio sam 3-4 utakmice na klupi. Mislim, mogu da kažem, su bili šampioni te sezone. Ali to je ispalo jer mi se svašta nešto pre toga izdešavalo. I onda sam došao u 31 godina, slobodan. I onako zovu te ljudi. Znaš, šta su me zvali, pa da ćeš u Arabiju, da ćeš ono. Onda sam zacrtao sebi, ok, sad ćeš da naplatiš sve to. I pre toga sam imao problem neki sa zakonom u Belgiji, to me baš jako istresiralo, napokon rešim to. Ali tu se ispostavilo da ništa nije, da su, pa, oslobođen si posle toga. Pa jeste, oslobođen sam, ali taj period 6-7 meseci gde se ti provlačiš, gde ti ideš na policijske razgovore kao u filmu, ono... Izvini sad kad smo već krenuli, samo da kažem, znači tu je bilo zbog tog menadžera... Pa da. Da ste vi učestvovali u nekim, ne znam... Mi smo, da, osumnjičeni kao da smo mi pranje novca, da. Ili tako nešto, a on je imao dogovore sa klubovima da tako stvari funkcioniš. Ja sam sve uredno imao preko računa. Ali ja rekao, dolazim, sistem funkcioniše 20 godina,
i pogotovo dolazim iz povrede, vraćam se, ma rekao daj samo da potpišem, da imam klub, da igram. Tako je bilo to, ono, neko povrenje, ali ono, kad si mlad, ti potpisuješ. Bilo je mnogo gori situacija, ali ja sam se doveo jako u nepravu situaciju gdje se lomilo da ću uopće da nastavim da igram karijeru. Izgubio sam novca tu i nije ni bitno ni koliko ni šta. Znao sam da ako dobijem šansu da igram, da ću ja sve to povratiti. Ali ovako sam imao mogućnost da me nema više. Mislim, postala mogućnost. Tako da taj period se dešava, ostanjam po strani, dolazim u Legiju u 2 ujutru, eto, to niko ne zna. To, izlazim iz sobe, maš, nije to što sam želeo, ali kažem, već počinju pripreme, sve nešto što si dobijao od ponuda, tu je pa nije, ne želim da ulazim u to dalje ludilo da te zovu agenti. Krećem do sobe, rekao Mikiju da kucam, rekao da li da se vratimo za Beograd, da svano. Ja kažem, ma rekao, brate, tu si, želete, dobar ti ugovor, 2 godine plus 1, rekao, miran si. I onda dovodim trenera, Acu Mitića, tamo i krećemo da cepamo on, ali ne može ti kad, ja sam nažalost uvek kasnio. Znači, ono, ja dođem do nule, umjesto da od nule idem i da ih pojedem, ja sam uvek tu. Znači, ono. Tako je bilo tada, kako se zove trener, stao mi mozak. Aca, u Legi. Da, naš trener. Naš trener, da, stao mi sad mozak, izvini. Znam. On dobija šansu, dovodi mene... Vuković, Aca Vuković. Dovodi mene, njemu pritisak mu što mene još nema na terenu, očekuje od mene. Ja ulazim u neko novo ludilo u Španiji sa nekom nameštenom utakmicom gdje sam sedao na klupi. Jao, da, bilo i to. Da. I na ovo dolazi to, ja kasnim, u septembru nadolazim on, to vidim te, ajmo, znaš, vodi me na klupu, igram za B ekipu da uđem u ritam. I onda stiže pismo, moraš tamo 7 dana. Ti u sred prvenstva moraš 7 dana tamo zato što si bukvalno pred ono da te optuži. A šta je bilo za to utakmicu, recimo? Pa, evo samo... Idi, bre, raspričali smo se. Evo, nećemo dugo, Šalim se. Ma ne, u živancijama jer mogu cijel dan ovako. Igrali smo, borili smo se za opstanak, mislim da je posljednja utakmica bila Levante. Idemo tamo. Ono, pobedili 2-1, sve okej, okay, brate, 7-8 godina kasnije, Pričamo o Saragosi. Pričamo o Saragosi, zvoni telefon. Ispostavilo se da su valjda neki igrači, to je sad bila tad priča, ono što, kad sam ja došao na suđenje, i klub u dogovoru finansirali ove iz Levantea, da, kako se zove, da nas pusti. Ja na klupi, vrate, tu igrači, svi smo na telefonu, to se sluša druga utakmica, naš ono, tenzija, vrate, pomišlja, ono, oni vodili 1-0, pa mi ok, naš ono, tenzija, do zadnjeg minuta, uopšte nemaš utisak. Međutim, ispostavilo se dalje financijska inspekcija, ili već, sada sam pravo ime izgovorio, našla da je zaista kao bilo nečega. Međutim, kakve ja veze imam s tim? Ja odlazim pred kameru, tamo pred ove advokate, kažem ne, ja sam bio tu, amo tamo, nemam dodira ni sa novcem, niti ono klinac, ni znam jezir, kakve ja veze imam s tim. Sedeo sam na klupi, ne mogu da utičem na to. Ne, svi ste vi kao. I 40 ljudi, to je bilo u Madridu 14. 19. 5 godina kasnije, znači to je 8 godina period. Svi su kao sumnjičeni. I moraš da se pojaviš, sad sedi naš 40 predsjednici, imamo kamera, to je u live-u, to se gleda. Ništa. Ja reku se advokatu, to je to, reku ti radi. I čekaš, sediš i čekaš. I onda u decembru presuda je bila da kao niko nije kriv, vamo tamo, nema niko veze ni sa tim i to je to. Tako da, ali opet, to je mene odvuklo. Da, razumem. I to je takav stres bio da se opet krenula leđa, ono. I ja u Legi 4 mjeseca, ja se borim sa ovim, borim se sam sa sobom, s povredama, Vuko pod pritiskom i brate, u krajem decembra to puca. Puca on, nervozan, katastrofa, vamo tamo, vređanje.
Ja kažem, ovo jeste, slažem se, nisam bio taj vam ono. Rekao, rešio sam sve. Rekao, daj mi šansu u januaru, povedi me na pripreme, me neće zažaliti. Međutim, ono vaš, sad iz njegovog ugla je tako, iz mog tako. Kaže, ne, kraj, dosta, ne mogu, vamo tamo. I ideš u B-team. Ja kažem, ok, spremim se ovde. I znaš da ćeš u maju, junu, te tražiti raskid. Ja se utegnem svaki dan, vežbe, svaki dan, pro. Klinci me obožavaju, vodim klince u grad. Odem u grad, odemo na suši, odemo u neku diskoteku. Ja uzem gore na vrhu, pub sa mnom, tu smo, zezamo se. Ono, vamo tamo, lepo, idem s njima na neke rođene. No, prijateljio se, znaš, stvarno. Momci, ono, 18-19 godina, sve mi leglo, ja lego njima. Treniramo top, ja među prvima, ja među najboljima. Sportski direktor tih mlađih kategorija Dore, zahvaljuje mi se, sajanci primjer. I sad oni dobijaju skroz kontrasliku, a vamo hoće da raskinu na moju štetu. I onda to je bila borba, dolazi korona. I onda u maju, ono, kad je već oni krenuli da igraju, krenemo u pregovor. I ono, dva meseca, znaš, ja svoje, oni svoje, bila. Tako, na kraju ispalo je okej. Okay. Ispalo je okej, okay. Ostao sam u dobrim odnosima s tim sportskim direktorom, mislim da je on u AEK-u sada. I za Tine, povremeno čujemo se i ono, šta znam. Legija je ono, i nije za zaboru, šta, mislim, to je deo života, deo sporta. Nije mi krivo ni zbog čega, stvarno. Žao mi je, mislim, može mi bude žao zato što ti neki spoljni faktori uticali da ja ne budem taj i neko koji zaista vero u mene, ali to je neka bila viša sila, nije se namestilo i tako, šta je tvoje? Ok, sad, znači, tražiš i dalje gde, kako, šta, uživaš trenutno? Uživam. Trenutni život jednako sloboda, ali ono, mozak mi je na off, uživam, šetam, čitam. Imam vremena da se vidim sa ljudima s kojima sam se vidio jednom u 15 godina ili dva put, sad se viđam dva put dnevno, tako da mnogo mi sve to prija. I ne želim da žurim, javit će se opet neki osjećaj, sigurno će to biti nešto vezano za fudbal. Mislim da bi bio dobar mentor mladim igračima, to može da me onako, bez trunke interesa, to me onako motiviše i možda bi mogao da sa mojim iskustvom, mislim, da pomogne mladim igračima da dostignu svoj vrhunac i da ih donekle zaštitim ovih spoljnih faktora koji dolazi, jer to moji roditelji ili njihovi ne mogu da prenesu na njih. Tako da, eto, to je nešto što mi prolazi kroz glavu, vidjet ćemo kako Miki razmišlja, on ima dosta mladih momaka, eto, mogao bi da se bavim njima. Ali da se ne budem deo tog menadžerskog sveta, jer danas je ko poželi. Ovaj menadžer ko stvarno nema veze sa fudbalom, jednostavno tu je i to mislim da loše utiče generalno na fudbal, jer mnogo tu ima kvaliteta koji su u senci zato što je nečija strana mnogo bolja, ali vidjet ćemo. Eto, to je ono nešto što mi prolazi kroz glavu, ali šta znam. Svirao sam u Legiji klavijature, to je moja bila želja i kad je bila korona, ženo, slika, evo, klavijature, svirao sam ovog. Tako da to mi je to. Sad će mi možda nadolaziti te stvari koje sam želeo i želim da putujem. Želim da putujem sad to je to. Za sad. Dobro, dobro. Tako da. Htio sam samo da ti kažem, da te pitam, jesi pročitao onu knjigu o vinu i jesi to nastavio time da se baviš? Znam da tvoj prijatelj Toni Rukavina, ko je donao ovde viski Toni Rukavina? Da, dobio sam ja na poklon. Kupio je celo bure, ja mislim. Da. Viski, pa vidi... Imate i tu strast, imaš i ti, vidio sam da si čitao negde, da si učio o vinu i tako dalje. Pa malo kao da se edukujem, znaš, ali suština je da ti moraš to non-stop da piješ, da bi ti znao sutra da prepoznaš šta je pravo, šta nije. Uglavnom, najbitnije je šta ti prija, da li to bilo, pošto vidim da vina idu do nekih nenormalnih cifara, ili to bilo vino od 6 eura. Skoro sam pio vino od 600 dinara nabavne cene. Neverovatno. Oduševio sam, na primjer, tu u jednom restoranu u Novom Beoradu. Ono,
Tako da apio sam i skuplja. Ali ne čitam toliko vinom. Čisto sam u tom momentu teo malo, ajde, krenuli smo pa da znam nešto kao. A sad da me pitaš o nekim vinima, sortama. Ja samo još jedno pitanje za kraj. A to je, mnogo si bre fin, gledao sam, nikad nisi dobio crveni karton. Nisam vidio da si dobio crveni, baš sam nešto gledao. Nisam. Fin. Pa da. To je Irnić rekao. Jel da, Rna kaže. Sad sam te pogledao, a vidio sam ga malo pre tamo na slici i rekao, te Rna bre. Da, Rna. Je ko Ramos. Da. Ali kaže Rna, baš kad je bio, čekaj bre, Ramos napravi crveni karton i svi kažu, ovo kakav igrač, vidi to, ovo strast. Ja napravim kao, vidi ga, ne zna ništa. Da, pa to te. Ne, Rna, ne. Ja nisam, ne znam, vidiš. Zato što sam imao te ofanzivne karakteristike. To je moja jača strana. Ja sam bio krilo, vezni do 18. godine. Onda u 18. godini kao ide da malo da budeš bek. Idi, bidi bek. I eto, postao sam bek, ali ostalo to. Čitao sam igru, nikad se nisam zaletao. Nisam bio sjajni neki defanzivac, mislim. Da se ne lažemo. Ali sam u ofanzivi donosio nešto i ljudi su voleli da me gledaju. To je moj utisak. Da. Tako da ja sam uživao i žuti, da, ali retko. Da, retko. Mislim, ti si tata za te stvari, ti to... Pa gledao sam malo, juče sam baš gledao pre nego što trebalo, znaš, kao, dajde vi nešto, znaš, kao... Nešto zanimljivo, si vidio nešto zanimljivo? Pa to mi je bilo, to mi je upalo u oči, da kao igrač koji je igrao na toj poziciji, non stop kontakt, shvataš? Da. Nikad nije dobio crveni karton, a igrao si... I pričali smo i te bitne utakmice, i za opstanak, i za reprezentaciju, igrao si i protiv Portugalije, i protiv Francuske, ozbiljni igrači, igrao si na svetskom prvenstvu, igrao si kvalifikacije, znaš, tako da mi je to, na primer, bilo, eto, to mi je ono, kao igrao je u odbrani, često, mislim, nema, znaš, rekao, teo sam te pitao, kako si, znaš, teo sam da te uhvatim u to, a je li ono kad si dobio crveni karton, tad, kao, ti bilo, a ti onda se pravdaš, kao, pa ne, znaš kako sudija. To. Nije bilo, znaš, ni direktan, ni dva žuta, nikad nisi dobio crveni. A vidiš, na primjer, prva utakmica Vojvodina, to kad sam debitovao, ono, ničija lopta, odskoči između mene njega, on glavom, ja četvrti minut, peti, to ću baš da nađem. Početak utakmice, i ja podižem nogu i zakačim ga, znaš, on se ono, glavom rame postavi i žuti karton. Tako da sam... Izdržao si čitavu utakmicu. Izdržao sam, moglo je da bude, eto, na primjer, ko zna kako bi se stvari okrenuli. Znaš, opet. Ali, eto, vidiš, sjajno. Hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala tebi, sad se osjećam, evo vidiš ovde. Da, dobio si svoje mesto na zidu. Tu si između Marija Đurovskog i Olge Danilović. To je ta ekipa. Bio si sa Olgom na svadbi kod... Zeke Jojića, Zeka sve čuva privatno, nemoj ništa, znaš, on je baš ono... Mora dođe ovde, bre. Da, mislim da bi bio red. Da, Olga strava, pa zato što se družimo sa Ivanom Zekinom i ono, dolaze kod nas i onda sam upoznao Olgu, isto je blesava, mnogo zanimljiva. Da, ja, super je osoba. Da, divna na svar. Eto, a tu ti je Stefan Mitrović, s kojim si letovao, Toni Rukavina, tvoj... To, moj brat. Tvoj brat, tako da, eto. U tom društvu si. Evo ga Lane gore. Jeste, Lane tu. On je okrenuo stvari. Da, čovječ, poziv. Da, pa eto, nevjerovatno. Hvala ti mnogo još jednom i ono, vidimo se. Vidimo se, moram da dođem da vidim stan. Moraš dođe da vidiš stan. Rekao si da je sjajan pogled. Pogled je, jao, sad kad otopli. Ja ću da prošetam do tebe. Može. Domaću kafu spremaš, ali ne? Sredit ćemo sve. Znaš, i ako ne znam, znam ko zna. Da. Domaća kafa i ratluk. Kako, vrate, mora. Dobro, okej. To i pogled. Pogled. Može. To i družimo se. Hvala ti. Ništa, hvala tebi. Ja sam isto. Da će sve da ispane lepo. Meni je bilo baš onako kao kod kuće. Hvala ti. Zato smo i napravili to, znaš, da možete... Evo ga. Da se sedi. Iz filma. Da. Hvala Merkur X Tipu, hvala Gigatronu, hvala Vernjanu na kafi. Vernjano ćemo da pravimo, eto. Može? Ima, eto. Tu su mi i poslali
Vanja iz Vrnjana i ekipa iz Vrnjana mi je poslala i kaficu, tako da i to možemo sredimo. Hvala vam što ste bili tu. Ako možete zapratiti, vidim da ste i vidimo da pratite malo više, da ima malo više pratilaca, to znači mi sve pokušavamo, što se ono kaže, organski da dobijemo i pratioce i gledaoce, dakle ništa ne forsiramo, ne guramo, nego, eto, ono, hvala vam na tome i ono, ako nas, volili bismo da nastavite s tim i ono, vidimo se, do sledeće prilike, pozdrav, ćao!